Šta će da ti se desi ako ne jedeš dovoljno proteina? Osim što će tvoje telo da počne da koristi tvoje mišiće kao hranu, postaćeš tužni, nemotivisan i blokiraćeš topljenje sala. Dakle, ako jedeš dovoljno proteina, bit ćeš srećni i poletni. To je hemija i važi za svakoga. I sada, da me ne bi kamenovali vegani, kada kažem proteini, ne mislim samo na meso, nego i na soju, lan, grašak ili, na primjer, na tofu. Većina ljudi ne jede dovoljno proteina. Skoro svi unesemo dovoljno i skoro redovno više kalorija nego što je potrebno, ali ne pojedemo dovoljno proteina da bismo mogli da obavimo sve telesne funkcije, kao što je razmišljanje, kao što je spavanje, kao što je kreiranje raspoloženja ili mršavljanje. Opet, to ne znači da treba da ih jedemo neograničeno, jer ako preterujemo sa proteinima, možemo recimo da napravimo bubrežne kalcifikacije koje se popularno zovu pesak ili kamen u bubregu. Svima nam treba oko 1 gram proteina po kilogramu telesne mase. Jako je važno da zapamtite ovu pravilnost. 1 gram proteina po kilogramu telesne mase. A zašto su nam proteini važni? Pročitajte u opisu. I da, kada pročitate, pošaljite nam poruku da vam damo pristup 100% besplatnim premium sadržajima u Mangrove zajednici.